saopštila voditelju kakvu je odluku donela u vezi sa trudnoćom. Darko Tanasijević je noćas ušao ni manje kako bi sa zadrugarima pretresao najaktuelnije teme u Bijeloj kući. Jedna od njegovih sagovornica je bila Miljana Kulić. Reality zvezda je otkrila detalje svoje visoko rizične trudnoće, onda je priznala voditelju da je doktorka u bolnici dala telefon i da je ona krišom stupila u kontakt sa Lazarom Čorićem Zolom. Nakon razgovora koji su obavili u tajnosti, Miljana je rešila da ga precrta za sva vremena. Od Zole nemam podršku nikakvu, mislim da sam iskorišćena po ko zna koji put. Imam visoko rizičnu trudnoću. Darko, ne znam koliko je pametno da rodim dete, pored svega što se dešava. Nije mi jasno da makar cveće ovde nije poslao, samo da mi stavi do znanja da misli na mene. Bitno je da je u govornici rekao, kide, budi aktivna, uz tebe sam, a 50 puta nije hteo da se javi. 51. put se javio, da ti ne kažem kako, ne smem u tome da pričam. Ne smem da ti pričam koga je zamolio da se javi. Nije ti upalio kameru, niti znam gde je. Prišla mi je devojka u bolnici i zaklala mi se u nerođeno dete da on u Švajcarskoj kod nekog tajsona i babama šeta pudlice i nigde ne nastupa. Uvek kada je podržavao trudnoću, podržavao je zarad naroda. Moj majci je rekao, ja ne mogu da je kažem da ide na kiretažu, reci ju ti kad bude došla na kontrolu.